Malo pre smo jednu prikolicu odvukli zmajevku, u njoj je bilo 9 tona pšenice. Znači, to je maksimalan hektolitar, oko 83-84. Kvalitet je vrhunski. Bio sam zadovoljan i prošle godine, nije bilo nešto ekstra što se tiče prinosa, ali u nekom gornjem maksimumu. Ali kvalitet bio dobar, radili smo stvarno maksimalnu zaštitu i sve. Dala je dobre rezultate. Ona nam je standard. E sad ubacujemo svake godine nešto novo. I sada ćemo posle ovoga da krenemo na novosadsku sortu, novu, kako beše, diku. I ona dobro obećava, mislim da će biti u rangu sa Simonidom, ako ne i bolje. Pa radili smo i strane sorte, ništa tu nešto pretrano veliko nismo videli neku razliku u prinosu. Čak na uštrb kvaliteta strane sorte imaju minus. Ovo sa proteinima, sa glutenom, Simonida je stvarno iznad njih. Rađeno je sve po preporukama ljudi iz struke. Znači, od osnovne obrade, đubrenja, zaštite, od glodara, od insekata, od bolesti, sve je urađeno kako treba. I na kraju je i dalo to rezultate. Jeste, evo, na ovoj parceli završavamo sortu Simonidu. Posle toga idemo na sortu Diku Novosadsku. I imamo jednu, isto, dobro, nije nova, ali jedno dve godine u eksploataciji, Ilinu. Ona je malo jača što se tiče zrelosti, pa ćemo nju za 2-3 dana u vrh toga. Dika nam je nova i Ilina. I to sam na preporuku ljudi sa NS instituta uveo u plodored. Lepo izgleda, zadovoljan sam. Sad vidjet ćemo rezultate kakvi će biti. Pa držimo se strogo preporuka, znači ništa preko onoga što nauka kaže. Od 135 do 140 kg po jutru, odnosno 200-220 kg po hektaru. I imamo rezultate. Nema potrebe davati više semena, možemo samo da dobijemo kontraefekat. Ljudi hoće da u nešto unaprede, ali ne može. Izgleda je standard. Ono što je na našem prostoru od vajkada, to treba i koristiti i sejati. Jest, možda kažem da su ove strane kod njih bolje da rode, ali na našem terenu nije to slučaj. Prikolica puna pšenice nam govori o snazi punog roda NS instituta.